6 ukrajinskih balona primećeno je iznad Kijeva, a većina je oborena pomoću projektila protivvazdušne odbrane, saopštila je vojna administracija ukrajinske prestonice. U saopštenju objavljenom na aplikaciji za razmenu poruka i vesti Telegram, vlasti u Kijevu saopštile su da su baloni možda nosili ugaone reflektore i opremu za izviđanje, prenosi Reuters. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.